Добро дошли на мой канал, надам се да имате предивен дан, десет е просто супер. Ja danas snimam video o izlasku, kako se srediti i spremiti, nešto kao get ready with me. Da, također sponsor ovog videa jesu Ever Pretty i meni se mnogo svidio taj brand. Tako da danas ću vam pokažem dve haljine koje su prosto neverovatne, koje su predivnog kvaliteta i o kojima stvarno želim da kažem. Prva haljina je ovakva, sa zvezdicama, dosta dugačka. I baš je cute, gornji deo, tači ovo je kao suknje, ja sam mislila da je to haljina, ali to je ispala na kraju da je suknje. I ovo je kao gornji deo, jako je lep, već sam snimala jedan video u ovome, ako ste mogli da primetite. Tako da da, jako jako mi se sviđa, imaju sve kao ovu etiketicu. Druga haljina je ovakva. Nešto ovako, predivna je, predivna, baš je prelepa. I ima ovako kao krugove ovde, mislim na ramenu, jako je ženstvena, ja obožavam takve stvari, znate da volim. Tako da ja sam oduševljena svim ovim haljinama, prvo materijal savršen, cena je povoljna. Kupovina na online prodavnicama mi se najviše sviđa to da ako ja sad kupim ovu haljinu, mala verovatnost je da će neka moja komšinica da kupi istu. Tako da to mi se baš sviđa. Ever Pretty imaju i haljine za maturu, imaju ovako obično letnje haljine, tako da obavezno pogledajte, posjetite i sve će linkovi biti dole u opisu. A mi hajmo da pređemo u ovaj video. Prvo je uvek što radim pre izlaska, naravno šminka. Ja ne volim nešto crazy, tako da uvek uradim neki natural makeup look. Kada se šminkam, uvek počinjem od obrva i prvo ih očešljam, kasnije stavim senku za obrve. I znate, očešljati obrve je jako važno, to je kao neki trik, zato što ja volim onako prirodne obrve i da izgledaju jednostavno kao da ništa nisam radila s njima. Također uvek stavim korektor ispod obrva, baš zbog tog korektora obrve izgledaju kao da su prirodne, ali u isto vrijeme su jako sređene. Imam tu čudnu naviku da hidriram uvijek usne, tako da moj omiljeni Carmex Lip Balm je uvijek sa mnom. Dalje moja omiljena bila i ostala Peach paleta i omiljena senka, onako svetlo naranđaste boje, možda malo pastelne. Obožavam da je stavljam i jako dobro izblendam uvek, to je najvažniji deo kad stavljate senku, jer ako ne izblendate neće izgledati dobro. Sljedeće je eyeliner i bože moj, pogledajte samo kako ga stavljam. Koliko god da ga stavljam, ja mislim da ću uvijek imati poteškoće i nemojte nikada kupujete jeftini eyeliner, kupite dobar. Sljedeće je moj omiljeni tečni puder NYX i odgovaram ovom tipu kože, moja koža je dosta suva. Mada moram vam reći da ja ne stavljam toliko često tečni puder, više ostala kao navika, tako da da. Ali ako želim da mi baš onako idealno izgleda sve, stavim i tečni puder i puder u kamenu, jer jednostavno tako će biti sve idealno. Dalje stavim još malo senke ispod očiju i dalje stavljam svoju omiljenu maskaru od Benefit. Jako važan deo je da stavite gel za obrve, zato što tako obrve stvarno izgledaju jako cute i jako prirodno. Obožavam da stavim gel za obrve. Dalje stavim naravno highlighter, također volim highlighter da stavim u ugao mog oka, to je onako, ne znam, cute, slatko i sve to. I uvek stavim glitter ili ti šljokice, da, na svoje oči i to izgleda isto jako cute. I ponekad stavljam Victoria's Secret lip gloss. Ovako bi izgledao moj final look za neko veče. To veče sam išla u restoran u Moskvi i stvarno sam se lepo provela. Tako da, nadam se da vam se svidio ovaj video, obavezno posjetite Ever Pretty site, ostavit ću vam sve linkove dole u opisu i također subscribe-ite se na moj kanal da ne propustite neke nove videe. Vidimo se jako uskoro, puno vas volim.
me under it. I promise, know that I've never been honest. Maybe I never forgot it. Daily reminder, tattoos of tigers, cigarette lighters, laughter and cider.